Dizelni solarni punjači postavljeni su u Knjaževačkoj tehničkoj školi i osnovnim školama Kaplar i Dubrava. Više puta mi se desi da mi se telefon isprazni i onda roditelji ne mogu da me pozovu, a sada imam mogućnost da napunim telefon. Možemo da koristimo ono što već imamo, to je sunčevu energiju i to je bolje za prirodu. Solarni punjači postavljeni u školama koristit će se i u nastavi. Da se deci jednostavno na konkretnom primeru pokaže i da se upoznaju koji su to još uvek održivi izvori energije, da je ovo takođe jedan vid izvora energije. U letnjoj sezoni svi punjači iz projekta biće postavljeni na mestima gde za njima bude najviše potrebe. Pre svega je plan bio da bude na trgu oko Doma kulture, ali bit će i u parku, bit će na raznim manifestacijama javnim gde se okupljaju pre svega mladi ljudi. Ovim uređajima edukativni centar želi da promoviše ekologiju i obnovljive izvore energije. Za naredni projekat planiramo znatno bolju verziju ovog uređaja koja će biti više namenska, možda opremljena mini meteo elektrostanicom i puna električnih displeja i znatno većih gabarita. Solarne punjače konstruisao je stručni tim edukativnog centra i izrađeni su volonterski u Knjaževcu od recikliranih materijala. Višestruko su jeftiniji od sličnih rešenja na tržištu i moći će takođe da se recikliraju. Pre svega edukacije, da mogu da se neki drugi izvori energije koriste za potrebe. Ovaj punjač koji je direkcija praktično dobila kroz ovaj projekat biće na javnim mestima u gradu. Pre svega je plan bio da bude negde na trgu oko Doma kulture, ali biće i u parku, biće na raznim manifestacijama javnim gde se okupljaju pre svega mladi ljudi. Da li on može nešto da pomogne u slučajima kakav je bio prošle godine i sada kada nema struje, da ljudi iz udaljenih područja mogu da napune svoje telefone? Pa naravno da može, znači kada nemamo struje, ovo će da pokaže u stvari da alternativni izvori energije su tu oko nas uvek prisutni i da mogu da se iskoriste kada nemamo struje. Hvala.